Jesi, da one crvene čizme moje ovdje negdje? Šta? Majo? Čekaj. Von. Jesi da one moje crvene čizme negdje ovdje? Ne. Je moguće, ali sam mi reci da li mogu da se meni ovo dešava svaki put. Je li Sandra? Ova Sandra Sanja? A? Što da radim? Pa traži, po džakovima. Čiji je ovo? Nadicina. Ne, Teodora. Nije ovo nije. Ja vam zna Nadice drži te stvari. Aha. Dođi ti pokažem, molim ti da vidiš. Jebote, pa nisam luda. Ovdje su bile u džaku. A si sigurno se potražila? Da. Moguće, brate. Vidiš, nema ih, ovdje su bile u ovom džaku. Ti se potražila? Da. Pa ne znam. Realno, brate. A neko ti je uzao. Ja ti kažem, meni su tako prošle sezone. Ja ću posle sve da izvrnem u grlu. Izvrni. Pa i ja bi tako. Ako je još tu. Se pomirila? Ne. A što da radim, brate mili? Pa šta ću raditi, ja sam kukala prošle sezone za mojim. Ja tražim gdje je Filip bacio onaj crni Janjušev duks. Sanja! Otišla je. Janjuš ih je skoro video, znači nemoguće. Znao da su mi bile ovdje. Jel, Ermina, što da radim? Ma Majo, sjaši mi bolan. A? Meni kupaš se. A? Molim te, Majo, pusti me. Pa što da radim? Rekla sam ti, boli me kurac za tvoje štikle, meni je džak štikli nesto, pa nisam polomila ništa. Ti kukaš za par, boli me kurac. Što si zapela tu ko luda? Šta sam zapela za nove štikle, jebote? Ma Maja pukla skroz. Ovo što mi Milica dala, ali... Ma kakvi? Da im izvadim džak po džak gore. Pa to ću sad ću da im izvrnem garderobere čas posle ja.
uopšte me ne interesuje, svima sad izvrćem ovo, pošto mi štikli nema, da znate, odmah, ko dira moje stvari po radionici, nove novcijete štikle, sad ću da tražim redom po garderoberima, sve da vidim gde su moje štikle. Sigurno nije na izbog. Ne, stavit ću ih u džakove, sad ću ja posle gore sve džakove. Uopšte me ne zanima. Dobro, neki seriš i radi. Fali mi nove štikle, jednom sam ih obula. Jebe nam se! Uzmi šta hoćeš, ajde, nemoj da Radiš zereš. kako hoćeš, nego ti ja kažem, neće niko da ti ukrade i da ih stavi na vidljivo, u gajbu. Jebote štikle, ja ne mogu da verujem. Jebi ga. Pa je zbunila. Idi, rovi, traži. Samo nemoj da histerišeš, ajde šta hoćeš. Moguće to da... Da ih vrati čak i sad. Alo, devojci bundu od 500 evra ukrali, šta tebi nije jasno? Bundu, ovoliku bundu. Ti razumeš da su to lopovi profesionalni, alo. I ceo džak haljina, jebote, šta ti A nije hoću te štikle. Pidžamom su ukrali. jebote život. To neko To je moj džak. Ako neko treba da izludi, to je Teodora, jebote, ja bih ih ubila za bundu. Ona dva džaka su moja, tu nisu. Šta da radi, devojka? To je moj džak. Meni su prošle sezone cijeli džak sa cipelama. Majo vidi, ovaj tu džak i ova tamo kutija i džak gore je moje, to molim te ne piši. A, Paola, da te pitam nešto. Ja broj, to je moj prljav. Paola, ti kad se vrati sa tela, ovdje čaške bio jedan džak, gdje se To ti je ostalo? tu sve prljave, tu sigurno nije, ali otvore ako ne. Bio ovdje, pored tvojeg kreveta čaške, ja. Sve prljavo iz posteljine. Moguće da mi neko uzeo crne roze štikle tome. Šta da radim? Ne, moje, ja bila spanjala. Ne znam gde zato sam čuvaš, prelagala onda U džaku su mi bile crne roze štikle, obične Tomi. Jebote, daj moguće štikle da krade neko. Ne, jebote, nije moguće. Može me sačuvaj. Sad su čuli da vi ćeš vratit će ti. Ko će da, ove klošarke? Vratili Teodorina pas, napravila vrištala 3 dana. Hajde bre, obične štikle, jebote. Pa naravno, to je neko koji je ispao. Nije to otišlo 100% jer su skoro bile tu Janjuš ih je video sa mnom Pa kad onda sam... idi redom, znači nama nemoj da puniš mozak, nego idi rovi. Šta hoćeš više? Tebi De- da slušamo 24/7, neću. Jebala ti štikle. Ako ti se traži, traži. Samo stavi sve na Niko se ne silence, buni. da te ne čuje. Sve pretraži, vrati na mjesto i zdravo. Da ti baš kesa, gore su naše kese. Pa boj me kurac što će raditi, samo ne mogući da je sluša. A šta bi ti uradio su ti da ti neko ukrao nove Ne bih noće? je sredila kao ti, Svima što svašta mi ti tražila normalno. redom. Ma pusti, ba nije normalna, djevojka puka više. Teodori bunda, evo, devojka ovdje stavila na ekser, na